Dobar ja ti, legence moje, danas igramo Roblox. Legence, igramo novi mod u Robloxu, igramo Soul. Igramo nešto novo, legence, Ava će se svašta u Soul. Evo ga, koliko sa mnom, legence. Mada je došao da vas pozdravi, gdje mene čuva u Soul igrici, legence, tako da. Prije nešto krenemo sa Soul, samo da kažem da ću 16. i 17. novembra biti u Zagrebu na Infogameru. To jeste Reboot Infogamer 2019 powered by A1. Tako da ćete me moći tamo vidjeti. Idemo se slikat, legence, i družiti. Tako da dođite obavezno ako želite. Tako da, legence, dođite da se družimo tamo. To je jedan od najvećih sajmova na svijet. Vidimo se, legence, u Zagrebu. Ajmo, koko, legence, također spustite još i pišite koji životinj da kupim sebi u Robloxu. Okej, već počinje. Koko! Vrijeme, čuvaj mi leđa, idemo u Roblox. Okej, okay. Oh my god, nisam ni krenuo, zvonim telefon. Halo, halo. Okej, idemo, javim, čekaj. Da li je to pametno, legence? Javit ćemo sad. Halo, cera je tu. Ko je? Oh my god, ovo je stara konekcija na internet. Prije 20 godina. Sigurno. Šušte im uši. Okej. Okay. Okej, niko se ne javlja, definitivno. Pus! Oh my god, prepade me, nisam ni počeo. Koliko ovi štikle ima, čizme. Okej, okay, nestalo je struje. I zašto je crven ekran, ugasio ovo, ne želim da gledam. I zašto je ovako spuki muzika, legence? Idemo rat ultra redemption like combo da pređemo. Idemo svi lajkat video za 3, 2, 1, like combo. Finish him. Hvalite like dok me neko kuca. Ko je? Okej, nema nikoga. Okej, legence. Idemo play. Kako želite da igrate? Pa imamo samo jednu opciju u trećem licu. Oh my god, tako je strašna muzika. O, već vidimo mrtvi ovdje, wow. Wow, već jako sam raspoložen. Okej, moram ovo pricnuti. Oma, šta ti je? Je to... Šta se desilo s glasom? Ja ništa ne razumijem. Mislim, drugo, da ti nije nešto u redu. Jel tu imaš upalu grla pa tako pričaš? Jel tu novinu anginu ili nešto? Ne razumijem te, čovječe! Mrak pokazuje ono što mi normalno ne možemo da vidimo. Možemo li ovdje? Okej, okay. Mrak. Ima li ovdje, jel ovo da vidimo? Moramo gasi svjetlo onda. Okej, okay, oh! Gasi svjetlo. Okej, okay. Aha, fali nam ovo. Aha, evo pojavio Six neki. Možda ovdje stavimo. Ne, čekaj. Trebam da stavim ovo ovdje. I odvrni. Pusti svoju vodu, da, legence, sad možemo pustiti vodu. Okej, okay, nasmo mačetu. Aja, ako dođeš ima da te otkinem. Wow, uprpadne me. Okej, okay, otvorili smo, legence, vrata. Ha, presmo, misliš ti men zagonetke postavljat, jel? Oh my god, kako spuki, strašna lutkica, sreća pa je samo lutkica. I evo ti biciklonu. Okej, okay, kaj... Šta sad treba da radim ovdje? Imamo svijeću, zapalim svijeću i šta? Nemoj guzi! Hvala ti, lutkice! Wow. Wow. Vidio sam sad. Okej, okay. Vratili smo se nazad. Okej, okay, će mi nešto iskočiti ovdje, već je strašno, legendice. Halo, ima li koga? To je cera. Okej, okay, mislim da imamo ovdje neko dugme. Okej. Okay. Pa svjetlo, ne želim da je mrak. Zašto je ovako strašna muzika? Evo naježio sam se sam, legendice, vidite. Okej, okay. Mora se puknuti ovako jako. Odgovorio sam na telefon, kakav telefon? Ja ne vidim telefon ovdje. Odgovorio sam na telefon, kakav sam ja odgovorio telefon? Aha, dogasim vatru. Gasit ćemo vatru, legendice, možda ovoga. Ššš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 
kuću. O, vrata imaju ovdje. A ja ne želim da idem na ta vrata. Ode je ekst. Racjeta me! Oh my god, vidi me kako sam nasmijan umro. Izgleda legence, daj nam i nabuku nas da pritnemo izlaz, samo radne se na glavu. Okej. Zašto ovakva muzika?
Ja idem van. Puste me van, ljudi, hoće izađem! Nešto budem zatvoreno ovde! O, sakri se im, nadaj se da nije unutra zamka. Okej, okay, sakrit ću unutra. Ne vidim gdje se drugo sakrit. Okej, okay. Ali preživio sam! Jume, zašto meni prži guzičica moja, ne! Ne, moja guzičica! Ne! Rasvjetlo sam se opet, pa pored tri ja moram ući u zamku! Oh my god, i opet letim. Šta je sad ovo? Oh my god, šta je sad ovo? Ma zezač. Okej, okay, to je samo paljenje svjetla bilo. Ali svaki put toliko pukne da se prepadnem. Okej, okay, vidimo, padaju od ozgo. Oh my god, šta trebam, jel trebam pricit ovo? Okej. Okay. Okej, okay, legendice. Okej, okay, ja moram pricit ovo. Aja, ultra ninja cera! Tako je, kako ninja cera to priđe. 3, 4, ultra nemci ninja! Cera. Neće, raće to sam se. Okej, okay, I'm back. Ultra nemci ninja cera! 1, dobro. Okej, okay, to, ništa lakše nego cera kad to prelazi. Oh my god, opet ne raske. Okay, 3, 4, Oh my god, otvorio sam vrata! Ali sam otvorio vrata. Hajde, bar. Sad mogu bar mirno proći ovdje. Vidite, ima je ovdje uzgo gore, ali ne vidi se, toliko brzo pada, ne vidiš ti odakle ona pada. Bio legendice, pišite u komentari koliko sam puta umro. Okej, okay, evo one lutkice opet. Aha, sreća pa ništa ne radi. Aaaa! Vidimo se lutkice! Ja neću tim putem. Oh my god, kad čujem da se ovako nasmije, odmah znači da će nešto raditi. Okej, okay, jump. Jel mora, zašto ne mogu podići ovu sjeti? Možemo voz zajedno biciklon i na... I vidimo se! I'm out! Suoči se sa strahom. E baš ću se suoči sa strahom. Aaaa! Oh my god, cijel me da ubije. Oh my god, toliko me prepadne ovaj pucanj. Legendice da se toliko pukne glasno da... Znaš šta je ovo? Wow. Oh my god, legendice. Stavio mi masku Jasona. Hello? Oh! Mislim da bi treba uzeti nešto za grlo. Ustavio sam ti zamku. Kaš vrijeme da riješiš, ako ne riješiš. Puknit će to, spojit će se i nastat će ti. Puter od glave. Pac-Man. Možda prestaniš. Ej, kupću ti tablete za grlo ili onaj sprej da te prestane bol grlo i da ne pričaš tako ružno. Okej, ovo je muzika čudna. Šta piše ovo? 2 keys. 2 ključa. Treba 2. Oh my god, ova muzika, kakva je ovo muzika rock? A imam ključ, ja već. Šta se dešava? Šta se dešava? Zaglavio sam se! Wow, cera, ovo je... Otvorio sam ova vrata. Ota sam zaglavio! Nešta pod. Okej, ovo je bila borba za zaglavljivanje. Oh my god! Aj, prži me! Aj! Ovo, nijem puno helta, imam ključ, mogu sad otvoriti ovo. Ti otvorio sam vrata. Šta sad da radi? Oh my god! Vidite, legendice, krvava mi je ruka, legendice, neko povrijedio sam se. Moram nešto naći da zaustavim krvarenje. Nije mi helta! Okej, okay, prva pomoć. Okej. Okay. Očelavio sam, legendice, nemam kose, ali sam živ, I'm alive! Yes! Živ sam! Napokon sam preživio! I šta sad? Izaberi pažljivo. Šta izaberi pažljivo? Oh my god, ovo je puška. Oh my god, ovo je puškica. Oh my god, metci. Ovo je crveni metak. Ovo je nezeleni metak. Ovo je kao neki truho metak. Možda njega. Okej, okay, moram ga napuniti u pumparcu sad. Truhli metak je unutra sad. Nadam se da je... Okej, legendice, ne vjerujte truhlo metak. Stavili se da ja izaberem onaj truhli metak da mislim da ne radi, da stanem i da me ubije. Da sjetam se samo. Oh my god, šta je sad? 3, 2, 1, 2, 6, 9, 9, 1, 8, 3, 4, 3, 4, 4, 4, 4. Šta se sad dešava? Okej, ima ovdje nešto. Trebam kucao 3, 2, 1, 2! Ne valja. 6991. Ne valja. 8 3 4.
dobro, Legence! Al sam živ! Da sam pokušao još jednu kombinaciju, ne bi stigu. Ok. Ok, ok. Znači moj... Sad sam opet krval. Moram naći ključ. Ali ne znam... U nekim ovdje vidi ključ. Da li se vidi ključ? Da li ću vidjet ključ, ne znam. Da mi je ovdje ključ. Našao sam ključ! Aaaa! Gorim! Otključaj! Otključaj! Oh shit! Ah, okej, okay. Izliječio sam se! I našao sam ključ! Okej, okay, našao sam neki ključ i laptop! Uzmi laptop i bježi! Treba nam za laptop! Jel ovaj ključ? Ne, ovo je ključ za auto! Ajde! Okej, okay, muzika je prestala. Yes! Uzmi ključ, bolan! Zašto nešto uzmiš ključ? Oh. Okej, uzeo ključ. Halo, jesam prešao? Ej ti mister zagonetka čovjek, jesam prešao sve? Sam sam krva, vidite me. Vidite me. Sve krvave ruke imam. Ali ne dam se, Legence, ne dam se. Palite like za sreću da pređem ovo sad, Legence, svi! Upolite tartari namčini like combo da evo kraj. Evo ga ključ, jen. This... Ovo je za pokušaj broj 2 ključ. What? Sad za pokušaj broj 2. Šta sam za pokušaj broj 2, neću da pokušaj broj 2, ne čeka, hoću da idem kući. Mislim da sam prešao Legence, da ovo samo bio kao da će izaći nastavak Legence ovoga su. Da će biti neka jedna druga, to je možda ključ za ona druga vrata uskoro koja će nastaviti biti na početku. Skroz još tako da Legence, to je to za danas. Ako vam se svidjelo, palite like, pišite u komentare. Legence, ako koliko sam puta umru, ne znam. Ne znam koliko sam se puta rasvjetio u ovoj igrici. Tako da, opalite like, zapratite me na Instagram, cerx.hd, pišite u komentare Legence ako želite još da igram ovi ili Roblox igrica i vaše nikove i koju životinu da kupim. I mi se vidimo Legence u sljedećem epizodu. Pozdrav ekipa, ajmo koko, idemo pa.